Regionalni centar za društveno-ekonomski razvoj Banat i partneri Privredna komora Srbije i Privredna komora Temišvara uspešno su završili realizaciju projekta Osnaživanje Banata kroz realnu potražnju. Projekat je realizovan u okviru Interreg-IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija, trajao je 12 meseci sa ukupnim budžetom 233.975,07 evra. Cilj projekta je balansiranje stope zaposlenosti u rumunsko-srpskom prekograničnom području. U vremenu kada je čitav svet suočen sa epidemijom COVID-19 uz najvažnije pitanje zdravstvene bezbednosti, realizacija projekta je bila otežana, ali su sve aktivnosti realizovane i ostvareni svi predviđeni rezultati. Uspešnu realizaciju projekta pomogli su relevantni činioci grad Zrenjanin i sve lokalne samouprave sa teritorije Srednjeg Banata, Nacionalna služba za zapošljavanje, Srednjobanatski upravni okrug, Udruženje preduzetnika Zrenjanin, veliki broj preduzetnika nevladine organizacije. Uz ovakvu sinergiju rezultati nisu izostali. Izrađena je studija tržišta rada u Banatu sa akcionim planom i formiran je prekogranični savet za podršku i praćenje realizacije zajedničkog akcionog plana. Danas smo bili u prilici da ispromovišemo studiju o zapošljavanju i akcioni plan zapošljavanja za teritoriju srpsko-rumunskog dela Banata. Projekat Osnaživanje Banata kroz realnu potražnju se inače realizuje u okviru Interreg programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. U trenutku kada se ceo svet suočava sa velikom krizom i borbom protiv koronavirusa, zapošljavanje jeste jedna vrlo aktuelna tema, s tim što se danas borimo za opstanak i za očuvanje radnih mesta. Svakako ovaj projekat ima, znači za glavni cilj ovog projekta jeste povećanje zapošljivosti na našoj teritoriji i sigurna sam da, iako se polako približava završetak i kraj projekta, da aktivnosti koje smo sprovodili do sada da će doprineti tome da imamo nekakve nove buduće projekte, nekakve nove vidove saradnje u koje ćemo svakako uključiti i aktuelna dešavanja i činjenicu da se u ovom trenutku sukobljavamo sa nečim što zovemo pandemija, odnosno koronavirus. Moram da kažem da smo zaista tokom realizacije svih dosadašnjih aktivnosti imali punu podršku svih relevantnih činioca sa teritorije Banata, posebno iz Srednjeg Banata, znači sve lokalne samouprave, Nacionalna služba za zapošljavanje, Privredna komora, odnosno regionalna Privredna komora kao partner, Udruženje preduzetnika, preduzetnici, nevladini sektor. Zaista su svi uzeli učešća i upravo to jeste razlog zašto imamo ovako kvalitetno izrađen dokument i osnov za nekakve nove buduće projekte. Rumunski partneri, iako u otežanim okolnostima i saradnje i nekakvog zajedničkog delovanja, uspeli smo, mogu slobodno da kažem i zahvaljujući modernoj tehnologiji i činjenici da smo mogli svakodnevno da komuniciramo putem video poziva i video linkova, pružili su punu saradnju, dobili smo pravu sliku i moment koji kaže da Rumunija i Srbija u nekakvom daljem budućoj saradnji i poslovanju imaju jako puno toga zajedničkog i ponovo ću spomenuti činjenicu da i u narednom periodu možemo da očekujemo nove projekte na programu Rumunije i Republika Srbija. Sa zadovoljstvom smo ušli u ovaj projekat gde praktično sagledavamo situaciju sa zapošljavanjem, odnosno sa brojem nezaposlenih u Rumuniji sa banatske strane, rumunske banatske strane i našeg Banata ovde u Srbiji. Videli smo da su stvari vrlo slične, da imamo vrlo slične probleme, da trebamo što više da sarađujemo. Kroz ovaj projekat mi smo se trudili da što više ljudi osposobimo za samozapošljavanje i one koji treba da se zaposle, da ih obučimo kako da naprave CV-je, kako da pristupe poslodavcu i tako dalje. Neke stvari znači koje ćemo u budućnosti svako u mnogome olakšati zapošljavanje, međutim, kao što znamo, situacija se dosta promenila od početka projekta, prioriteti države su se isto promenili, trudimo se sada da što više sačuvamo zdravlje ljudi kako bi sačuvali privredu, pojavit će se verovatno i neka nova zanimanja u budućnosti i ono što je interesantno jeste da je dosta ljudi izgubilo posao, ali takođe došli su novi investitori koji će otvarati nove fabrike u ovom delu Evrope, tako da se mi nadamo i možemo biti samo optimisti da će se u budućnosti što više mladih ljudi zaposliti, a ovi koji su izgubili posao da će se ponovo vratiti na svoje radna mesta. Danas smo predstavili studiju koja je rađena u okviru projekta Razvoj Banata kroz realnu tražnju i sam proces je tekao tako što su svi partneri uključeni u projekat, uključujući konsultante koji poznaju tržište rada, analizirali sveobuhvatno tržište rada srpskog Banata i Timiš regiona i na osnovu toga i na osnovu anketa sprovedenih među poslodavcima smo doneli određene zaključke, prioritete i mere koje treba sprovesti u narednom periodu
imajući u vidu da je proces tekao u veoma jednom pozitivnom i prijateljskom tonu i okruženju i pored ovih izazova koji su nas zadesili poslednjih meseci, ja verujem da će rezultati projekta biti sprovedeni u svom punom kapacitetu i da će tržište rada osetiti koristi, oba tržište rada osetiti koristi od ovih naših predviđenih aktivnosti, kako kada je u pitanju tržište rada, tako kada je u pitanju generalno socioekonomski razvoj u pograničnom području. Naravno, rešenje je u saradnji. Rešenje je u integraciji ovog pograničnog tržišta rada, odnosno, što kažemo, tog istorijskog prostora Banata, ali ne prosta integracija imajući u vidu i specifičnosti čitavog područja, već je izuzetno važno dobro promisliti koje su razvojne potrebe Timiš regiona i srpskog Banata, odnosno Banata, i onda napraviti jednu inkluzivnu zajedničku razvojnu strategiju kako bismo i jedni i drugi imali koristi od zajedničkog rada institucija rada, privrednih komora, drugih udruženja poslodavaca i uopšte integracije tržišta rada. To će naravno na kraju najviše doprineti unapređenju položaja radnika, njihovom lakšem pronalaženju posla, a imaćemo u posebnom fokusu ranjive grupe kao i samozaposlene i mikropreduzeća. Realizovane su 4 petodnevne obuke za 80 nezaposlenih lica u Zrenjaninu i Temišvaru. Ono što jeste point i srž ovih treninga, odnosno edukacije u toku 5 dana i onaj deo koji sam ja pokušavala, dakle, da prenesem, odnosno ono što je najznačajniji poenta jeste komunikacija i to efektivna komunikacija, efektivni stilovi i načine komuniciranja, uključujući verbalnu, neverbalnu komunikaciju, takođe i napredne tehnike komunikacije koje podrazumevaju određene veštine. U tom smislu komunikacija je nešto što je od velikog značaja ne samo za osobe koje su nezaposlene i traže svoj posao u komunikaciji sa budućim poslodavcima, već i kasnije za sve one koji obavljaju poslove koji su vezani posebno za uslužne delatnosti i komunikacija je nešto što svakako je važno kao veština koju treba unaprediti svakako za što uspešnije izvršavanje nekih kasnijih i narednih zadataka. Takođe određene tehnike koje su usmerene na to kako savladati tremu i kako održati što bolju prezentaciju. Bila sam iznenađena što je organizovano 5 radnih dana. Znači, ipak su se potrudili da to bude sadržajno, da bude obimno, da zaista dobijemo neka znanja koja će nam služiti u našoj nekoj daljoj potrazi za karijerom. Svidelo mi se to što smo imali prilike da vidimo iz različitih nekih uglova šta je to važno u tom nekom razgovoru za posao, u samoj potražnji posla i kako dalje da se ponašamo kada dobijemo taj posao, kako ga zadržati. Tu smo gledali neke aspekte komunikacije, našeg ponašanja, bilo što je izuzetno važno zato što tu komunikaciju i to neko naše ponašanje koristimo svakodnevno, a da toga nismo ni svesni. Tako da opet razgovarali smo o poslu, ali smo dobili neka životna znanja koja možemo primeniti u različitim situacijama. To bih onako istakla kao nešto najvažnije. Dalje, što se tiče lično konkretno mene, bila sam upoznata i sa tim nekim preduzetničkim, kako da kažem, temama sa kojima ranije nisam bila upoznata. I nekako rekla sam da se ja u tome ne pronalazim, ali bilo mi izuzetno zanimljivo i značajno da čujem šta je to i kako to funkcioniše, što nisam imala prilike nigde ranije da se upoznam sa tim, pa opet, ne znam, do sada to nisam bila zainteresovana, ali zašto da ne u nekoj budućnosti možda se i u tom nekom pogledu ostvarim, a opet sam dobila ta znanja i već krećem sa nekim prtljagom u budućnost. Tako da, kažem, bilo je puno sadržaja, predavači su bili izuzetno prijatni, lepo raspoloženi, prijateljski nastrojeni i to je nekako što nam je držalo
zadržalo pažnju, što me održavalo ovih 5 dana da budem tu, pošto je izuzetno i naporno, jako puno informacija u malom, kratkom periodu, ali opet kažem, ta njihova dobra raspoloženost nas je držala uvek budnim i uvek tu na mestu sa njima. Od početka, znači, ovog projekta sam bila prisutna, znači svaki dan sam dolazila i prosto jako mi je značilo to što sam mogla da čujem na ovim predavanjima, a to je kako komunicirati sa poslodavcima, kako se ponašati, takođe kako napisati dobru biografiju, kako sebe predstaviti. Takođe, mogli smo da čujemo i ukoliko neko od nas želi da postane preduzetnik, znači taj pravni deo, šta sve treba uraditi, znači da bi neko bio preduzetnik, ali ne samo to, nego i kako opstati na tom tržištu. Takođe, danas smo učili, to je danas smo slušali kako savladati tremu, znači kada odete kod poslodavca, i to je nešto što jeste meni pomoglo, to je znači mi ova obuka, i iz tog razloga ne samo zato što smo čuli neke korisne informacije koje nam mogu pomoći u nekom daljem zapošljavanju, nego što smo se ovde svi lepo družili. Takođe, to je jako bitno istaći, što smo svi komunicirali međusobno i imamo neke kontakte za budućnost. Obuka je definitivno značajan deo celog procesa savremenog života i ljudi koji traže posao i onih koji hoće malo više da znaju o svemu. Znači, mi smo tu dobili značajna saznanja, vrlo lepo i jednostavno prezentovano kroz predavanje Zorane Vladu, koja je pričala o komunikaciji. Zatim, mnogo mi je pomoglo što je Mikloš iz kluba za zapošljavanje doveo jednu gospođu mladu koja nam je pričala o svom iskustvu i sve ono u praksi, u životu, šta je ona prolazila i kako je našla neki svoj put. I jedino nisam mogla do kraja baš aktivno dobro da pratim priču o preduzetništvu, zato što za sada tu baš nešto ne vidim sebe. To je ipak za neke osobe koje zaista imaju kapacitet takve vrste. Ja za sada nekako, možda u nekoj evoluciji kasnije, možda dođem do tog stadijuma, ali to mi je onako bio slabiji deo koji sam ja mogla da pratim, ali svakako sam čula dosta dobrih informacija šta bi se trebalo znati o toj temi. Mislim da je ovo jedan fantastičan i pionirski projekat prvog puta ostvaren u ovom regionu. Znači, ovo je prvi program takve vrste koje su radili Evropska unija, zemlja, prva susedna zemlja Rumunija sa svojim delom Banata i Temišvarom kao predstavnikom toga dela, i Srbija sa Vojvodinom, odnosno Banatom i Zrenjaninom, koji je glavni grad u našem Banatu. I ta vrsta integracije, mislim da je to deo neke izuzetne perspektive koja će tek da se razvije, da se otvara, i da svakako mi koji živimo u toj nekoj celini trebamo da nađemo neka interesovanja i neke naše buduće karijere. Sebe kao slikara umetnika vidim na nekim smotrama ili izložbama koje će se biti organizovani u Temišvaru i rumunske slikare umetnike ovde u Zrenjaninu. I mislim da je to sjajno i da je to deo budućnosti. Održani su B2B sastanci u Zrenjaninu i sajam zapošljavanja u Temišvaru uz učešće preko 40 kompanija i više od 100 nezaposlenih lica sa obe strane granice. Izrađen je interaktivni web portal namenjen nezaposlenima i poslodavcima. Ovakvi rezultati osnov su za buduće projekte koje su već spremni i sastavni su deo izrađenog akcionog plana u okviru projekta. U okviru projekta koji radimo zajedno sa Regionalnim centrom Banat, Privrednom komorom Temišvara i Regionalna privredna komora Zrenjanin, odnosno Privredna komora Srbije, ovo je praktično finiš projekta na kojem mi pravimo B2B sastanke kompanija iz Rumunije, kompanija iz Srbije. Pokušavamo da spojimo kompanije sa jedne i druge strane granice, ali u okviru projekta napravili smo i mini sajam gde će određeni broj firmi ponuditi poslove koji su trenutno u nedostatku u našoj regiji, odnosno u Srednjem Banatu. Na dva nivoa se praktično odvija ovaj sajam zbog bezbednosti. Pre svega gledamo da ovde ispoštujemo sve bezbednostne mere koje je država propisala. Svi moramo da nosimo maske, određeni broj nosi rukavice, maksimalno 10 ljudi će biti u prostorijama
i zato je ovako raširen ovaj sajam. Gore će biti webinari sa rumunskim firmama i sa rumunskim kompanijama, dok će u ovom amfiteatru Hotela Vojvodina biti mini sajam gde će ljudi moći doći da predaju svoje CV-e, odnosno da vide koje su to zanimanja trenutno deficitarna na tržištu Srednjeg Banata i eventualno da pronađu u budućnosti neki posao. Ovde trenutno imamo 15 kompanija koje traže posao, međutim kasnije ćemo zainteresovane spojiti i sa rumunskim firmama da vide šta se tu u Evropskoj uniji dešava, koji su to deficitarna zanimanja. I praktično kroz ovaj projekat mi se trudimo da vidimo koje su to zanimanja deficitarna u Rumuniji i koja ovde, zato što da imamo višak nezaposlenih, u Rumuniji imamo manjak radne snage, pa hoćemo prosto da se prilagodimo u Evropskoj uniji, da vidimo koji su to profili sve više potrebni na našem tržištu, kako bi se što više približili Evropskoj uniji, i to kroz studiju koja se takođe radila u ovom projektu smo uvideli, tako da u budućnosti imamo neku sliku kako dalje da delamo. Imamo vrlo širok dijapazon zanimanja od IT stručnjaka do zidara, preko tekstilnih radnika, radnika obezbeđenja, znači baš je širok dijapazon i ljudi će praktično moći ovde da vide koje su to zanimanja, da vide da li ima nešto što je njima interesantno i nadamo se da će mnogi naći posao. Poslovni inkubator Zrenjanin se već duže vreme nalazi u Zrenjaninu i aktivan je, mi se bavimo podrškom preduzetništvu i to u onom najosetljivijem periodu, to je sam početak kada ljudi počinju da rade i kada nemaju baš previše ni znanja, ni neke opreme. Znate, to je trenutak kada čovek prelomi u sebi, otvori svoju firmu i počne da radi. Mi smo tu da damo prostor, da damo opremu, da damo znanje i to specifično znanje u smislu da čovek koji počinje nešto mu zatreba, mi njemu pronađemo konsultanta koji njemu objasni šta treba, uvede ga u priču i na kraju krajeva na taj način povećavamo uspešnost firmi koje počinju i koje su na samom početku. Mi imamo trenutno mesta u poslovnom inkubatoru. Poslovni inkubator se nalazi u Vodotornju na 8., 9., 10. spratu, tako da svako ko je zainteresovan može da dođe da dobije detaljnije informacije nego što ja trenutno mogu da kažem. Kapacitet je sve zajedno, imamo oko 1000 kvadratnih metara poslovnog prostora, kancelarijskog poslovnog prostora, i to sam hteo da napomenem, mi ne možemo da pomognemo proizvodne firme, jer se prostor nalazi u Vodotornju, a to je onda, znači možemo se obratimo samo nekome ko se bavi kancelarijskim poslovanjem, čije je iz domena usluga. Tako da popunjenost je trenutno neki 75%, što je sasvim zadovoljavajuće, a naši stanari mogu da ostanu 3 godine po prvobitnom ugovoru, a onda bi mogli da traže produžetak još jedno i još jedno, znači ukupno 5 je maksimalno, a nakon toga moraju izaći da bi napravili mesto za nekog novog ko počinje. Poslovni inkubator ima dvojaku ulogu, znači pomažemo našim preduzetnicima i pomažemo stranim investitorima koji dođu u Zrenjanin. Znači, kod nas je počeo, na primjer, i Drexel Mayer, počeo je i Gece, počeo je, evo, Shandong Linglong je kod nas, tako da više od 50 firmi je kod nas već završilo svoj boravak. Bilo kakva vrsta komunikacije između poslodavaca i poslotražioca je dobra. Možda neće svi pronaći posao danas ili sutra ili u budućnosti, ali u svakom slučaju ovakve manifestacije pomažu da se tržište rada osavremeni, promeni, produbi ili proširi. Mini sajam kao mini sajam, dobro ste ga nazvali mini sajam, ovde je par poslodavaca koji su jednostavno odvojili svoje vreme i došli ovde u nekoj svojoj planiranoj budućnosti poslovanja, jer uvek se love glave. Nikad ne znate gde ćete pronaći nekoga ko odgovara vam. Lično sam ovde zbog prekogranične saradnje i mislim da momci i devojke iz Zrenjanina to jako dobro rade, fantastični su. Osim same prekogranične saradnje i u raspolaganju i fondovima, evropskim, regionalnim i tako dalje. I došao sam da vidim šta je to, kakve su to promene nastale na tržištu. Neko vreme se bavim poslovima koji nisu vezani za fiksno zaposlenje i za fiksno radno mesto i tu su oscilacije nastupile poprilično velike.
Sad je ono što mene interesuje, stvari zbog čega sam ovde došao, da vidim koliko su to poslodavci i kompanije iz Rumunije ispred nas, iza nas, ili koliko smo mi uopšte u nekom paritetu sa njima. Studija tržišta rada pokazala je da u pogledu zapošljavanja i saradnje privrede Rumunija i Srbija imaju realne mogućnosti za buduću saradnju koja će doprineti razvoju pogranične teritorije. Završna konferencija projekta Osnaživanje Banata kroz realnu potražnju održana je 26. augusta 2020. godine u hotelu Vojvodina uz prisustvo svih aktera koji su pomogli u realizaciji projekta. Ispred grada Zrenjanina prisutnima se obratio Duško Radišić, zamenik gradonačelnika, zatim Predrag Stankov, direktor regionalne privredne komore Srednjobanatskog upravnog okruga, Radomir Topalov, menadžer projekta iz Regionalnog centra za društveno-ekonomski razvoj Banat i putem video linka Rafaela Kolbana iz Privredne komore Timiša. Danas je izvanično projekat završen, održana je završna konferencija ovde u hotelu Vojvodina sa minimalnim brojem učesnika, nažalost zbog korone i covida. Tema današnjeg događaja je prezentacija postignutih rezultata projekta koji smo u prethodnom periodu, u proteklih 12-13 meseci, zajednički postigli mi, RCR Banat kao vodeći partner, Privredna komora Srbije i Privredna komora Temišvara. Najvažniji postignuti rezultati jesu studija tržišta rada u istorijskom Banatu, srpskom i rumunskom, zajedno sa akcionim planom i predlogom nekoliko projekata, 20 projekata koji će se razmatrati i potencijalno pripremati za neke nove pozive. Svakako, jedan od velikih rezultata jeste edukacija 80 nezaposlenih lica iz Srbije i Rumunije. Njih 80 podeljeni u 4 grupe imali su priliku da u petodnevnim obukama ovladaju osnovnim veštinama i znanjima koje su im potrebne za pokretanje sopstvenog posla ili za zaposlenje preko granice. Za nezaposlene u Srbiji da imaju priliku i mogućnost da se zaposle u Rumuniji i obrnuto. Pored toga, web portal kao aktivna mera podrške tržištu rada u Srbiji i Rumuniji je u završnoj fazi, odnosno gotov je, lansiran je, svi nezaposleni imaće priliku da sebe i svoje kvalifikacije promovišu preko jednog interaktivnog portala koji ujedno daje mogućnosti pretraživanja slobodnih radnih mesta kako u Srbiji, tako i u Rumuniji. Registracija privrednika je u toku i nadamo se da će odziv i interesovanje biti izuzetno veliko. Potpuno je drugačija slika s početka projekta i sada na završnici. Niko nije mogao predvidjeti ovo što će se desiti. Mi smo ušli u jednu analizu praktično i tržišta zaposlenih, nezaposlenih i kompanija koje rade i s jedne i sa druge strane, da vidimo koje su to sličnosti, šta možemo da naučimo jedno od drugih, kako naši ljudi mogu da rade u Rumuniji, Rumuni da rade u našem delu Banata. Potpuno je, kažemo, drugačije to ispalo sve na kraju, drugačije malo gledamo na sutrašnjicu, vidimo da ne možemo baš sve da isplaniramo. Međutim, ove analize koje smo uradili u okviru projekta puno će nam pomoći za budućnost. Pomoći će nam da vidimo koje su to zanimanja koje su deficitarna. Neka nova zanimanja su se pojavila umeđu vremenu koja su vrlo interesantna, pre svega vezano za IT, za online, prodaju i neke druge stvari. Tako da u svakom slučaju ovo predstavlja jedan dobar projekat, jednu dobru osnovu za planiranje za buduće neke generacije i u svakom slučaju dobro je da smo uspeli da završimo u ovim okolnostima ovaj projekat, da smo bili složni, da smo imali istu ideju, a to je da nekako uspemo da ovo sve završimo, oko toga smo se svi složili, na kraju je sve ispalo kako treba i ja se nadam da ćemo u budućnosti izvući koristi svih ovih analiza koje smo radili u ovom projektu, da će neke nove kompanije iz Rumunije naći partnere u Srbiji, da neke kompanije iz Srbije će naći partnere u Rumuniji i da će se ta saradnja nastaviti. Prisutna je bila i Snežana Vučurević, načelnica Srednjobanatskog upravnog okruga.